Šta je to? O ne, Nikol. To je medeni žele sa crvenim paprikama. A šta je kod Julie? O, žele sa ukusom Baskin Robbins. A Phoebe je dobila žele sa puckitavim bombonama. Najmanje se posrećilo, Nikol. Ti počinješ? Ozbiljno? Okej, probat ću. Nadam se da to neće biti mnogo ljuto. O, baš mi se sviđa ovaj pikantni ukus. Pogledajte, imam vatreni dah. Sviđa mi se. Hoću još. Mislim da je to loša ideja. Devojke, baš mi se dopalo. O, ne. Goru mi usta. Gde ćeš, Nikol? Gorim. Osjećam vatru unutra. O, bazen. Odlično. O, da. Kakvo olakšanje. Mogu se vratiti kod devojaka. Gde, Nikol? O, evo je. Jesi li dobro? Da, sad je tvoj red. Drago mi je. A sad ću istisnuti žele. Da vidimo. O, odlično mi ide. O, da, ukus je super. Osjećam kako mi bombone pucaju ustima. Kao pravi vatromet. Phoebe, je li tačno sve u redu? Nikol, daj kantu. Izvoli. Eto, tako mnogo bolje. Devojke, to je bilo baš moćno, ali sve je prošlo. Julie, sad ti. Da, hajde da probamo. Kod mene ukus mog omiljenog sladoleda. To bi trebalo da bude jako ukusno. O, da, ukusno, ali i jako hladno. Sviđa mi se. Hoću i ja da probam. Što više jedem, postaje mi sve hladnije. Devojke, spasite me. Jadna, znam šta da radim. Hajde da ugrejemo Julie fenom. Da, uspelo je. Hvala puno. O ne, Nikol, šta radiš? Odledit ću Julie uz pomoć bacača plamena. Nikol, ne treba. Ne, već mi je dobro. Stanite, nećete me zaustaviti. Šta ste sad dobili? Nikol ima medeni žele od kole. Julie žele sa kiselim bombonama. A Phoebe je dobila pravi medeni žele. Devojke, mogu li ja da počnem? Super! Sad ću probati. O, kako se razvlači. Neverovatno. Što? Skoro sam sve pojela? Ozbiljno? O, ostalo malo na dnu. Dohvatit ću jezikom. Nešto neće. Mamice, zaglavila sam se. Devojke. Hajde, vučemo. I još malo. O, uspelo je. Moje čelo. Šta mi je sa jezikom? Moram ga vratiti nazad. Da, tako mnogo bolje. Šta se smijete? Julie, sad ti. Da, spremna sam. Jao, bit će mi jako kiselo. Ali nadam se da ću preživeti. O, sviđa mi se ukus. To je baš super. Utrnulo mi je lice, ali ne mogu se zaustaviti da jedem to. Ostalo još malo. Da, sve sam pojela. Joj. Aj, i, Šta je to sa Julie? Kako zanimljivi pokreti. Devojke, ponavljajte za Julie. Ona tako zabavno pleše. Znači da je to ples. To je zaista super. Hajde svi da plešemo. Dovoljno, to nije ples. Phoebe, sad ti. Vrlo rado. Wow, izgleda jako lepo. A kakav je ukus? Predobar. Devojke, to je najbolje jelo na svetu. Oduševljena sam. Jao, Phoebe, tamo su pčele. Šta? Pa to su male pčelice.
Znam kako ih se rešiti. Samo ću poprskati sprej od insekata. To je to, problem je rešen. Phoebe, imam lošu vest. Problem je postao veći. Ali znate da rešenje uvek postoji. Nema više spreja. Jao, pčele, hajde da se pomirimo. Ne. Vrti mi se u glavi. Odmorit ću. Pčele, uzmite žele, samo nas ne dirajte. Dobro je. Šta imate ovog puta? Phoebe ima žele od Fante. Nicole, žele od bombona Haribo. A Julie je dobila žele sa brokolijem. I ja ću da počnem. Dakle, stiskam. Šta je sa mojom flašom? Čudno. Ništa ne razumem. Pa to je žele flaša. Neverovatno. Nikad pre nisam probala takve. Da, to je jako ukusno. Nicole, hajde sad ti. Zašto? Neću da jedem žele sa brokoli. To je mnogo ružno. Da, bila sam u pravu. To je odvratno. Dobro, moram što brže pojesti to i zaboraviti. Ostalo još malo. Da, uradila sam to. Šta je sa mojim rukama? Staju veće, a moji mišići rastu baš brzo. Wow, sad sam tako jaka. Znači, mama me nije lagala. Ako budem jela povrće, postaću jaka. I kod mene je žele flaša. Super. Da. To je mnogo ukusno. Julie, prestani da mašeš sa tim. Daj mi to dok nikog nisi povredila. Kako teško. Tako je bolje. Došla mi ideja. Sad ću vam ispričati. Nabošću flašu na štapić i malo ugrejati to. To će biti jako ukusno, verujte mi. Gledajte, devojke, to je baš moćno. Nicole, imam lošu vest. Tvoja flaša se istopila. Šta to pričate? Ne! Upravo ste! Flaša se pretvorila u neku baru. Izgleda odvratno. Ali ipak ću je probati. To je veoma ukusno. Sviđa mi se. Da? Jao, Nicole, to izgleda čudno. Žele sa ukusom Nutelle. Žele sa ukusom Huba Bube. I žele sa psećom hranom. Moje saučešće. Okej, ja ću da probam. Ali samo malo. Ne mogu da iscedim, onda neću ni da jedem. Ne, nećeš tako lako proći. Ja ću ti pomoći. Vidi, sve je izašlo. Hvala, drugarice. Kako gadno. Nicole je počela da laje. To pseća hrana tako utiče na nju. To je čak i zabavno. Pogledajte kako je smešna. Šta radi? Dobra devojčica. Izgleda da joj se njen žele sviđa sve više i više. Vidi, to je pravo kuće. Došlo je na miris pseće hrane. Posluži se. Nicole će ti dati da jedeš. Ne, skloni se od moje hrane. To je moj žele. Phoebe, nastavi. Vrlo rado. Moje žele sa Nutellom će sigurno biti lep. Da, znala sam. To je mnogo slatko i ukusno. Došla mi ideja. Napravit ću tostovi sa Nutellom. Nutella je u obliku želeja, ali svakako je ukusna. Istisnut ću Nutellu na hleb i pokriti drugim komadom. Tako je, mogu probati. Wow, predobro. Odlična ideja, Phoebe. Hvala. To je to, ja sam završila. Julie, sad ti. Dobro, sad ću probati svoje žele sa Huba Bubom. Wow, to je jako ukusno. A sad ću napraviti balon. Cool.
Ali ako pojedem više žvake, balon će biti veći. Gledajte. O, da, uspela sam. Sad imam loptu. O, to je jako zabavno. O, ne. Sad sam sva lepljiva. Kakav užas. Novi ukusi. Phoebe je dobila žele sa ukusom ribe. A Julie ima žele sa Skittles. A šta je kod Nicole? Žele flaša sa želočima. Nemojte me gledati, neću to jesti. O, zašto? Dobro, sad ću probati to. O, jadna ja. Devojke, to je odvratno. Najgori žele u mom životu. Ju, kako gadno. Još ga imam tako mnogo. Gotovo. Uradila sam to. Jel? Izvinite. Odvratno. Phoebe? Hajde da joj zalepimo usta. Požuri. Dobro je. Baci kotku. Mi smo odličan tim. Sad ja. Ovaj žele sa Skittles bombonama je jako dobar. Da, oduševljena sam. Šta se dešava? Jao, ruke su mi postale šarene. To je sigurno zbog Skittlesa. Pitam se šta će biti ako pojedem još malo. Wow, postala sam sva šarena. Cool. Nicole, sad ti. Ok, sad ću da probam. I stisnut ću žele. Nešto neće. Ideja. Stavit ću rukavice Hulka. Daće mi više snage. Stavit ću flašu horizontalno. I stisnuti je. Da. Tako je. Žele sa očima izašla. Super. I ukus je ekstra. O, da. Nicole, hoćeš dati nama malo? Ne? Kakva si ti drugarica? Pa nema veze, jedi sama. Šta? Zaista si pojela sve sama? Nevjerovatno. Šta ti je sa licem? Imaš puno očiju na licu. Kakav užas. Nicole je postala mutant. Bežimo. Hej, ne valja uče, daj telefon, ne ometaj se. Dakle, ja želim ovakvu divnu krofnu, jel može? Da, jasno. Krofna, lako. Trenutak, sad ću da googlam. Hej, ne gledaj. Što bih kuvao kada mogu naručiti krofnu meku? Evo moje krofne. Sad ću da je vidim. O, da, divno. Ja sam završila. Nastavit ću da igram igrice. Sad ću vam pokazati kako se sprema prava krofna. Treba će mi puno fante sa različitim ukusima. Sipat ću limunadu po čašama. A zatim ću dodati prah za gustinu. Da, ostalo je sve promešati i to je to. Zatim će mi trebati kalupi u obliku krofna. Uzet ću našu tečnost i sipati ovi kalupi. Pažljivo da se ništa ne proste. O da, sada to sve treba zaladiti. Sve je gotovo. Pažljivo ću izvaditi naše krofne i lijepo ih servirati na tanjir. Ukrasit ću sve slatkim konfetama i to je to. Moje prelepo jelo je spremno. Bellissimo. Hej, pogledaj šta je ona uradila. Baš mu briga. Dobro, vreme je da i ja počnem. Kakav miris. Moje krofne su spremne. Vreme je da ih umočim u čokoladu. I sama bih to rado pojela, ali ne smijem. Za malo da zaboravim na ukras. Ja ne koristim ništa kupovno jer ima puno hemije. Bolje da uzmem domaće orahe i da ih sameljem. Tako je. Ispalo odlično.
A sada jagode. Dobro, uzmi jednu. Samo nemoj da mi smetaš. Dakle, uzet ću jagodicu, a zatim je iseći i staviti u sredinu. Tako je. Mike, hoćeš li nešto da radiš danas? Šta je, bako? Ja sam već završio. Ali ti jedeš svoju krofnu. Upravo si. Dobro, sad ću sve da ispravim. Uzet ću čokoladu. Treba istopiti, sad ću. Mislim da je dovoljno. Odlično. Sad ću da je sipam na svoju krofnu. Mislim, na pola krofne. Eto, to je to. Dodat ću još malo šećera. I moj omiljeni keksić Oreo. Tačnije, treba će mi samo jedan keksić. To je to. A da bi krofna bila još lepša, zaokružit ću keksić crvenom bojom. A zatim ću dodati zubi. Jeste prepoznali ko je to? To je Hagi Vagi, tako je. Ajoj, strašno. Dobro, prijatno mala. Wow! Koliko lepih slatkiša, super! Pogledajte, to liči na naočare. Smešno. Nadam se da me ukus neće razočarati. O da, to je ukusno. Idemo dalje. O Bože, bako, kakva lepota. Tvoje krofne su divne. Sad ću ih probati. Super, obožavam čokoladu. Idemo dalje. Ostalo je posljednje jelo. O, kakva čudna krofna. To liči na nekog monstruma. Sad ću probati. Wow, to je mnogo slatko i ukusno. Neverovatno. Sve krofne su bile divne. Neka brojalica izabere pobednika. Pobedio je Mike. Neverovatno, ja sam pobedio. Pogledajte, ja sam pravi kuvar ovdje. Dakle, pažnja. Želim da mi spremite sladoled, jel može? A važi? Nema problema, smislit ću nešto. Naravno. I ja već počinjem. Prvo ću uzeti lubenicu. Treba odseći gornji deo. Odlično. A zatim staviti unutra blender i sve promešati. O da, tako je. Napravila sam koktel od lubenice. Posle ću dodati malo limunovog soka. Ajoj, moji oči. Ne vidim ništa. U pomoć. Nema veze. Za takav slučaj imam zavoj. Odlično. Kuvati mogu i sa jednim okom. Tako da se čuvajte, šefe. Ajoj, dobro, neću da se svađam. Dakle, dodat ću još malo šećera, a zatim promešati sve kašikom. Ostalo je to sve zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Svaka mi čast. Vreme je da dodam moje omiljene žele medvediće. Obožavam ih. Prelepo. Ali ne treba mi medvediće. Treba mi istopljeni žele. Nekoliko sekundi i sve će biti gotovo. O da, svaka mi čast. Sad ću sipati žele na papir. A zatim ga moram oblikovati. Tako je. Završila sam. Ovo je tanjir za moj sladoled. Unuče, pogledaj šta radi. Bako, uplašila si me. Izgledaš kao gusar. Dakle, i meni došla dobra ideja. Gdje je moj želeoko? Odgrišću mali komadić. I zalepiti ga ovdje. Baš ti hvala, Mike. Volite baka? A ja sam skoro završila. Sad ću specijalnom kašikom za sladoled staviti zaleđeni koktel na tanjir od želeja. Poslednji dodir. Bravo, zlato. Da. Ovo je remek delo, svaka mi čast. Lepo. Jao, bako. Uplašili ste me. Dakle, a šta ću ja? Znam. Da vidimo šta imam u svom rancu. Fuj, smrdljiva čarapa, ne treba mi. Da, to mi treba.
Uzet ću čips i Skittles bombone. A prvo mi treba bombone. Obožavam ih. Sad ću ih rasporediti po bojama. Eto. Baš brzo sam uradio to. Zatim ću svaku boju samljeti u blenderu. Da, odlično. Zatim ću sipati sve u činije. Tako je. Zatim ću uzeti najlepši sladoled na svetu, Baskin Robbins, i dodat ću ga u svaku činiju. Posle treba sve promešati. Eto. I posljednji dodir, čips. Tačnije, teglica od čipsa. U nju ću sipati sve svoje sladolede. Tako je. I obavezno treba ubaciti štapić za sladoled, da bi bilo lakše jesti. Eto, ja sam završio. Bako, probudi se. Pogledaj šta sam napravio. Za malo nisam sve prespavala. Jogurt, to mi treba. Sipat ću ga u blender. Odlično. Obavezno treba dodati šećer. Eto. Zatim zelenilo. Da, ono je mnogo zdravo. Ostalo je sve uključiti i sačekati. Kakva lepa zelena boja. A moj koktel miriše na zdravlje. Ekstra. Sipat ću sve u kalup i obavezno ubaciti štapiće. Eto. Ostalo je samo sve zaladiti. A šta da smislim sa jagodama? Znam. Bye bye. Pustite baku. Moram da nađem još jedan važan sastojak. Jao, pa kad će taj autobus doći? Jao, trebala sam da pozovem taksi. Dakle, skoro sam stigla. Ko je to? Hej, skloni se odavde. Ne plašim se te. Tako je. Nikad se ne svađajte sa bakom. Konačno, našla sam ono što sam htjela. To je med. Mogu se vratiti nazad. Ćao svima, baka je stigla. Donela sam med. Med je mnogo zdrav. Dodat ću ga u čašu kod jagoda i promešati sve. A moj sladoled se već zaladio, a mogu ga izvaditi. Eto. Umočit ću sladoled u napravljenu glazuru i to je to. Moj jago je spremno, svaka mi čast. Mala, probaj. Konačno, obožavam sladoled. Kako zanimljivo. Šta je to, zlato? Fuj, uopšte nije ukusno. Neću da jedem to. Ovo jelo ću rado probati. Boja odgovara mojoj haljini. I ukus je super. Bako, svaka čast. Šta je ovo? Neka čudna teglica? Nisam to naručila. Shvatila sam. Unutra je sladoled. Super. Liči na dugu. Wow. I ukus je ekstra. A Mike je opet pobedio. Pokazat ću ja vama ko je ovdje pravi šef. Bravo. Hej, slušajte malu. I za kraj želim neku tortu. Jel može? Važi. Naravno. Nema problema, mala. Ja sam majstor u tome. Hajde, sklonite se. Baka počinje da kuva. Dakle, treba mi brašno, zatim mleko, šećer i mali komadić maslaca. Ostalo je sve promešati. Bako, zašto mešate rukama? Kad postoji specijalni uređaj za to. Ma rukama će biti brže. Jako sumnjam u to. Ovo je mnogo brže. Gledajte. Hajde, bako, verujem u tebe. Pobedit ćeš. Baka se šlogirala. Moje testo već spremno. Vreme je da ga sipam u specijalni kalup. Odlično. Odneću to u rernu. Tako je. Uključujem i vraćam se na radno mjesto.
O, vratila se. Pogledaj šta ja imam. To je aparat za vafle. Sad ću spremiti prelepe vafle u obliku srca. Zatvaram i to je to. Naše vafle su već gotove. Zatim će mi trebati moj domaći džem. Sama sam ga pravila. O, da. To će biti jako ukusno. Preko ću staviti još nekoliko slojeva. Tako je, nešto nedostaje. Tačno. Šalak će učiniti moje jelo još lepšim. Ali opet sam nešto zaboravila. Setila sam se. Pustite baku. A bobice komšija su uvek ukusnije. Da, tako su slatke. Uzet ću malo. Nadam se da se niko neće uvrediti. Ej, skloni se sa mog mesta. Dakle, ukrasit ću tortu svežim malinama. Da, lepota. A sad ću posuti sve šećerom u prahu. Eto, sad sam sigurno završila. Bako, svaka ti čast. Hvala ti, unuče. A ti si se sam isprljao. Daj da te obrišem. Okreni se i ne mrdaj. Mislim da je vreme isteklo. Vreme je da vadim moje kore. Miris je prelep. Dragi, daj baki malo. Kako si bezobrazan. Stavit ću to na sto. I seći na nekoliko kora. Da, treba sve raditi pažljivo. Zatim će mi trebati krem. Naneću ga na donju koru, a odozgo ću staviti novu. Tako ću ponoviti nekoliko puta. Da. Zatim ću sa svih strana premazati tortu kremom i razmazati sve lopaticom. Kad je torta sastavljena, treba je ukrasiti. Ja ću koristiti Huba Bubu. Da, ispalo je prelepo. A odozgo ću sipati bombone njorc. Mala ih obožava, znam. Moja torta će sigurno pobediti. Majka, gdje je tvoja torta? Ja nisam stigao ništa da napravim, ali našao sam zanimljiv recept. Da, sve jasno. Aha, sad ću ga brzo ponoviti. Dakle, ostalo mi je malo nutele. Da, eto je. I još mi treba kašika brašna, jaje i sasvim malo mlijeka. Sada treba sve promešati i staviti u mikrotalasnu. Da, tako je. Uključujem i čekam. Baš me zanima šta će ispasti. Sad čekajte još malo. Eto, gotovo. Mogu vaditi. Kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. A vi ste se brinuli. Šta to tako lepo miriše? Ja jedva čekam da probam ovo, ali kašika mi ne treba i ješću ovako. Nije loše, može da prođe. Dakle, idemo dalje. Kakva lepota, izgleda nevjerovatno. Obožavam šlag. Zadovoljna sam, hvala bako, volim te. Oho, kakva ogromna i lepa torta! Ne mogu da verujem da je cijela za mene! Neverovatno, torta sa žvakom! Nikad nisam jela takvu! Naravno da je ovo najbolja torta! Znala sam. Skloni se odavde! Unuče, pokaži baki šta pokazuju na internetu! Mandy, ti si prva! Ne, ti ćeš biti prva. Okej, da vidimo šta je kod mene. Ne, to je crvena paprika. Kakav užas. Neću da jedem to. Šta je kod tebe? Ne znam. I ja imam crvenu papriku. I ko od nas ima pravu? Nikol, počni. Ne, ti počni, Mandy. Ne, ti. Stop. Hajde da igramo papir, kamen, makaze. Nerešeno. Hajde onda zajedno da probamo. Hajde. Jesi spremna? Idemo. Kako ukusno. Da, ja imam čokoladu, a ti? Ja? Vatra! Ajuj!
Mandy? Nicole, pokvarila si moju frizuru i šminku. Kako si smela? Još i čokolada si istopila. Neću više da jedem to. A ja ću pojesti, baš me briga. Šta je to bilo? Ja sam spremna, Nicole. Pridrži. Da vidimo. Wow, pa to je cipela. Ja obožavam cipele. A ona je još i zlatna. Nadam se da je to moj broj. A ja imam isto cipelu. Izgleda super. Ne, moja cipela je bolja. Pogledaj kako sjaji. Jao, pa to je čokolada. Da, znači moja cipela je stiva. O, baš je ukusna. Oduševljena sam. Što? To je predobro. A šta je kod tebe? Valjda ista čokolada? U stvari ne, mislim da ne. Sad ću probati tu cipelu. Padam! Sve u redu? Šta? Wow! Tako sam lepa! Ličim na princezu? Šta? Previše si lepa. Hvala, Mandy. O, to je princ, čao! Hej, čao, ja sam Mandy. Šta? Niko me nikad nije odbio. Došao sam po Nikolu, ona je moja princeza. Zaljubio sam se u tebe. Jel da? To je tako slatko. Šta je to? O ne! Sad ću se pretvoriti u običnu devojku. Jao! A princ će se razočarati. Ti više nisi najlepša. Mandy, ni ti mi ne trebaš. Jedva čekam da vidim šta je ispod poklopca. Mandy je svakako zauzeta. Wow! Pa to je šminka! Super! Zvaću te kasnije. Šta? Oho! Isto šminka. Pitam se da li je čokoladna ili prava. Došla mi ideja. Nicole, mogu li ja da počnem? Super. Sad ću našminkati usne. Da vidimo. O da, to je pravi karmin. Nicole, probaj ti. Znači da je kod mene čokolada? Sad ću probati. Šta? To je pravi karmin. Mandy, prevarila si me. Poverovala si. Dakle, sad ću probati svoje senke. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. Došla mi ideja. Sad ću se našminkati, ali neobično. Nicole, šta radiš tamo? Hej, jel me čuješ? Kakav monstrum! Nije mi dobro. To je bilo smešno. Sad ću pojesti njenu čokoladu. Da. Mandy, čekaj. Odlučit ću brojalica. Ja sam prva. Izvini. Šta je to? Ogromno jaje? O, šta je kod tebe, Mandy? Ne, ti si prva. Ok, sad ću da vidim. Ovo liči na pravo jaje. Unutra ima nešto. Wow, kod mene je čokolada. Super. Mandy, nemoj da mi zavidiš. O, šta je to unutra? Neka kutija. Wow, kako lep prsten. Neverovatno. Prelepo. Mandy, sad ti, hajde. Da vidimo. Oj, ja imam jaje. Šta da radim sa njim? Tačno. Sad ću ga ugrejati. A možda će neko izaći iz njega. Papagaj, na primjer. Jao, a Nicole se još divi svom prstenu. O, Nicole, jel čuješ to? O, jaje puca. Super, hajde da vidimo ko je unutra. Nicole, hajde zajedno. Što? To je zmija! Ajoj! Kako slatko. Ja sam je uzgajala. Sad će mi to biti najbolja drugarica. Tako si lepa. A ja sam tvoja mama. Nicole, pogledaj je, tako je divna. Ne, nije. Stani, Nicole, sad ja. O, to je dugme za prati. Pritisnite dugme i zapratite naš kanal. Ali šta će mi ovo dugme?
Tačno, hvala, Nikol. Stavit ću ga ispod poklopca. Pokucat ću i... Šta? To je buba švaba. Moram pozvati svog dečka hitno. Dođi brže. Šta je bilo, Mandy? Buba švaba! Zašto ga je pozvala? Kakav je to dečko? Dajte mi tu buba švabu. Mandy, probaj. Pa to je čokolada. Marš odavde. Sviđa mi se. Nikola, šta je kod tebe? Ja imam pravu buba švabu. Baš je slatka. Ozbiljno? Odvratno. Mandy, šta ti je? To je samo mala slatka buba švabica. Zašto se plašiš? Došla mi ideja. Sad ću napraviti kućicu za svoju buba švabu. Vidi, to je divno. Dobrodošla, mala. Od sad je to tvoja kuća. Nice. Ajde, ulazi. Nikol, izvini, ali ja to ne razumem. Ti nisi normalna. Da vidimo šta je ispod mog poklopca. Fuj, riba, kako odvratno. Šta je kod mene? Isto riba. Super. Miris je divan. Dakle, moram nazvati nekog. Kucam broj. Bako, halo, treba mi tvoja pomoć. Super, čekam. Evo moje bake. Ćao. Draga, jesi me zvala? Riba. Dobro, sad ću je spremiti za tebe. Let's go! Super, Mandy. Sad ti? Mandy? Šta ti je? Ej, šta? To nije prava, Mandy. Ej, Mandy, izlazi odatle. Jao, ipak me našla. Dobro, sad ću probati ovu gadnu ribu. Ali ja ne volim ribu. Treba dodati nešto ukusno. Naprimjer, zlato. Uvek ga nosim u svojoj tašni. Tako je mnogo bolje. Ali riba i dalje izgleda užasno. Dobro, probat ću. Čekajte. Šta? Pa to je čokolada. Nikol, to je tako ukusno. Draga, spremila sam ribu za tebe. Prijatno, unuko. Hvala, bako. Najbolja si. Sad ću probati. Šta? Tvoja riba izgleda baš dobro. Znam, to mi je baka spremila. Sad ću je probati. Miris je divan. Wow, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ješću je rukama, baš me briga. Nikol, hoćeš li meni dati? Šta, Nikol, plašiš me? Dobro, jedi sama. Mandy, puštam te. Dobro, da vidimo. Šta? Tu su olovki papir, šta da radim sa tim? Mandy, sad ti moraš da crtaš. Stvarno? Nisam znala. Ok, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. Usput, zapratite ga i stavite like. Probat ću. To je pravi papir. Fuj. Odvratno. Nikol, a šta je kod tebe? I ja imam papire olovke. Ali su čokoladne. Da, imala sam sreće. Prestani da se glupiraš, jedi već. Dobro. Olovka je baš ukusna. Oduševljena sam. A šta je sa papirom? Wow! I papiri od čokolade? Nevjerovatno. Ja sam tako gladna, šta da radim? Dobro, pokušat ću da zauzmem sebe crtanjem. Nacrtat ću kolač. Šta? Kolač je postao pravi. Nevjerovatno. Oho, baš je ukusan. Nisam znala da je to moguće. Šta kažeš? Hoću ja da probam. Ne diraj, to je moje. Šta još da nacrtam? Da, smislila sam. Nacrtat ću još jedan kolač. Da, uspelo je. Wow, probat ću ga.
Kako ukusno. Mandy, daj mi. Ne može, to je moje. Ti možeš samo da gledaš.